Da smo se sreli recimo u Monte Carlu. Nenad Neša Belobrđanin. Da smo se sreli recimo u Monte Carlu i da sam ja barmen u nekom baru na plaži, a ti na odmoru s mamom došla na piće u hladu, verovatno bih iz momenta tebi i mami udelio nekoliko komplimenata i možda bi ti na komplimente pala pa mi poljubac dala da ne vidi mama. Možda bih dobio i broj telefona na parčencetu kartona da ne vidi ona. Možda bi me pozvala večeri iste da mi poželiš laku noć, a kasnije se iskrala iz apartmana da bi mi sebe predala. Ovako trajektom plovim iz Kamena Radolepetana i mislim kako bi trebalo da te pozovem pa kažem večeri ove da te još volim i da mislim na tebe u noćima dugim. Ali jebi ga, nisam naučio da molim. I tako, plovim, patim i čekam da ti pozoveš mene, a talasi prave penu dok udaraju u trajekt i stene.